Gospodine, vi ste zatvorili ili baš? Ne, nije ni otvoren. A pa ja sam na televiziji, vidio sam na televiziji večer, ono otvorena i za određenu publiku. Ili samo za... Ne, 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 bila je otvorena, ali bilo je direktan prenos. I onda je napravo postavljeni tako zbog prenosa, a sada moramo da vratimo. A ja putimo da je otvorena. Pa vidim da ste... Preskočio sam zato što me odvukla u druge radove. Tu imate jednu priču, da već tako...
imate gore jednu oznu, to je kao neki strip, 1, 2 i 3, neka mala priča šta se događalo, ako vam to... Da, pa to sam upravo i rekao, kao da sam dovde stigao i onda me odvuklo dalje. Sad ću da završim to. Hvala sam. Thank you.